Luna, Đogani je nedavno tokom burne svađe sa majkom Anabelom Atijas u zadruzi optužila svog očuha Andreja Atijasa da je seksualno uznemiravao, ili je to bar tako zvučalo. Mama, o kom braku pričaš? Daj ćuti, molim te. Taj tvoj me je pipkao i molio, izgovorila je Luna pred svima, nakon što je Anabela prebacila da ne treba da se meša u njen brak. Ove tvrdnje su najviše uplašile njenu rođenu tetku Nađu Đogani. Ne bih volila da komentarišem stvari za koje nisam ubeđena da su u potpunosti istinite. Andreja sam videla nekoliko puta u životu i tada se ponašao normalno, pa samim tim ne mogu da tvrdim da li je istina ili nije to što je Luna rekla. Međutim, poznavajući moju sestričinu, verujem da ne bi lagala za takve stvari. Iskrena je Nađa, koje je bilo sumnjivo Anabelino ponašanje tokom Luninih optužbi. Kada je Luna izgovorila da je Andrej pipkao i molio, Anabela je zaćutala i više ništa nije želala da priča na tu temu, na temu svog braka i ćerkine veze. Sve to mi je bilo veoma sumnjivo. Iskreno, veoma me brine ako je to istina. Šta se onda dešava sa malom Ninom, koja ima samo 15 godina i živi sa njim? Strah me je za nju. Pokušala sam da je pozovem nekoliko puta da vidim kako je, sa kim je i šta radi, ali mi se nije javljala, kaže Đoganijeva, koja bivšu snajku naziva monstrumom. Znate, da je sve bilo tako lepo i savršeno u Anabelinom braku, ona se nikada ne bi razvela i ne bi ostavila Andreja. Ko zna šta se tu dešava i šta se dešavalo u prošlosti. Najbolje bi bilo da se on oglasi i kaže šta ima, jer su optužbe o seksualnom zlostavljanju veoma delikatne i osetljive, rekla je Nađa. Mene Anabela ne interesuje, bitan mi je moj Gagi, a ne majka monstrom. Kada bude izašla iz realitija, shvatit će koliko je narod mrzi i da su svi konačno uvidjeli da igra prljavu igru, dodala je Gagijeva sestra. Andrej Atijas nije bio dostupan da da izjavu o ovoj temi.